Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo, ovaj video će biti onako neplanirano snimam ovaj video zato što vidim da je potrebno i da neki ljudi nisu shvatili one najosnovnije stvari kreiranja. Tako da ću sad pričati malo o emociji i o vibraciji, to jest o povezanosti emocije i vibracije i da li postoji uopšte razlika između te dve stvari, zato što sam primetila da neki ljudi nisu shvatili osnove kreiranja, a pošto ovo što radim, bez obzira koliko se zezam u nekim videima, mislim da nije za zezanje igrati se sa nečim životom i mislim da uopšte nije za zezanje kada neko shvati totalno pogrešno samu kreaciju jer može da uništi svoj život ukoliko ne shvati na najpravilniji mogući način. Tako da se nadam da će ovaj video doći do pravih ljudi i da će doći do onih kojima je objašnjenje za ove stvari najpotrebnije, najneophodnije. Prvo, kao što sam rekla, pričat ću o emociji i vibraciji i mislim da ću krenuti da snimam možda detaljnije videa koja se tiču samog kreiranja i koraka u kreiranju, jer kao što sam rekla, em što se ne vraćate na stara videa, em što ja mislim da tek sad mogu da vam objasnim opet neke stvari na bolji način, jer pitanja koja stižu me i navode na to da snimam videa detaljnije i da moram da vam objasnim pristupačnije i prostije da bi shvatili kako funkcioniše samo kreiranje, jer stvarno ne znam kako je ljudima koji shvataju pogrešno kreiranje i koji odvajaju neke stvari koje nikako ne mogu da se odvoje. Iz tog razloga sam rešila da u ovom jednom videu pričam o emociji i vibraciji, to jest o razlikama između emocije i vibracije i šta nam od toga služi više, ako postoji mogućnost da uopšte jedno samo od ta dva služi više, jedno manje. Tako da je sada tema o tome. Bilo je pitanje postavljeno kod mene ispod videa, ne znam, neka gospođa je postavila u smislu ja ne znam više šta kreira, da li kreira visoka vibracija ili kreira emocija. Znači, to je po meni onako, ne mogu da kažem površno pitanje zato što ne želim da se neko povredi, nego je prosto pitanje nekoga ko ni malo nije shvatio kreaciju i ko ne zna uopšte, ko uopšte ne zna samu suštinu kreiranja, ko uopšte nije shvatio kako to funkcioniše kreacija i ko nije shvatio da je emocija i vibracija nikako ne mogu da se odvoje. Znači, emocija i vibracija nikako ne mogu da se odvoje, tako da ću vam ja pričati sa svoje tačke gledišta i pokušat ću da vam objasnim na najprostiji mogući način da shvatite kako funkcioniše kreiranje i šta u stvari vibrira, kakve veze ima emocija, vibracija, visoka vibracija, vortex, bla bla bla. Ja ću vam objasniti na neki najprostiji mogući način, tako da se nadam da ćete shvatiti u ovom videu i da će vam pomoći najbolje moguće, jer jedino kada shvatite kako to funkcioniše, onda ćete shvatiti ceo proces kreiranja i ceo postupak kreiranja i shvatit ćete zašto su vam se neke stvari u životu dešavale, bez obzira da li vam se dopadaju ili vam se ne dopadaju, shvatit ćete da ste u stvari bili učesnik u tom kreiranju, u kreiranju svih događaja u vašem životu. Emocija je prva manifestacija. Kao što sam pričala u jednom videu, emocija je prva manifestacija. Šta je manifestacija? Manifestacija je zapravo ono što smo uspešno privukli u svoj život. Manifestacija je kada mi pokušavamo da napravimo, da stvorimo nešto u svom životu. Imamo neki cilj, radimo na tome da ga ostvarimo ga, kažemo manifestirao sam to ili manifestirala sam to, privukla sam to, ostvarila sam to. Znači, manifestacija je ostvarenje neke vaše želje u fizičkom obliku bez obzira na šta se ta želja odnosi. Znači, emocija je prva manifestacija. Ako kažemo da je emocija prva nešto što ostvaruje vašu želju, a vi tu želju još ne vidite, kako onda znate, da li onda možete da povežete uopšte zašta ta emocija služi? Znači, emocija je nešto što kreira i što privlači u vaš život sve ono što želite i što ne želite. Vi ako se osjećate loše i ukoliko ste stalno besni, ukoliko ste stalno isfrustrirani, ukoliko ste stalno tužni, to su emocije. Znači, vi svi znate šta su emocije. Svi osjećaji koje naše telo proživljava, ono kuvanje u stomaku, preznojavanje, sve što proživljamo, to su emocije. Bez obzira da li ih pokazujemo kroz govor ili ne, mi proživljavamo emocije.
Emocija je nešto što vibrira bez obzira da li je pozitivna ili negativna. Znači, vi kada ste srećni, vi proživljavate tu emociju sreće, radosti, ushićenja, bla bla bla. Znači, bez obzira kakve emocije proživljavate, one vibriraju. Znači, emocija vibrira. Emocija je to što vibrira. Iz tog razloga govorimo da je emocija prva manifestacija. Pošto vaše trenutno emotivno stanje, to jest emocionalno stanje, kako god hoćete, vaše stanje govori o tome šta ćete privući sutra. Vi vibrirate, ukoliko ste vi vibracijska bića, znači sve oko vas vibrira. Vi tom vibracijom privlačite sve u vaš život. Znači sve slično privlačite u vaš život. Vibracijom privlačite sve u vaš život. Vibracija je uzrokovana proživljavanjem emocija. Znači vi u svakom trenutku privlačite. Samo što vi niste svesni da se to dešava u svakom trenutku, jer mislite da za privlačenje je potrebno svesno izgovoriti da želite da privučete određenu stvar u svoj život. Znači to nema veze s mozgom uopšte. Svaka emocija koju proživljavate, bez obzira da li je dobra ili je loša, privlači sličnu emociju ili razlog je za slične emocije u vaš život. Znači, osjećam se loše, tužna sam, nisam srećna, imam emociju, proživljavam takve emocije. Znači, ja proživljavam te emocije vibriraju nisko. Za to se govori niska vibracija. Za sve ono što nas tišti, nervira, natera nas prosto da budemo tužni, to je niska vibracija. Sa niske vibracije mi privlačimo sve što je slično tim događajima. Znači, privlačimo još razloga da budemo tužni, nesrećni, nezadovoljni, plačljivi, depresivni, kako god. Ne znam koliko sam ponovila puta depresivni, možda jednom, nemam pojma. Znači, privlačimo sve što je na toj vibraciji, sve slično, slično, slično privlači. To ne znači samo da privlačite dobre stvari. To ću u jednom videu snimiti zasebno. Znači, zakon privlačnosti vama ne garantuje da vi privlačite samo dobre stvari ako znate za njega. Znači, vi privlačite u svakom trenutku, ali je pitanje da li dozvoljavate da nesvesno u vaš život dolaze one loše stvari kojih želimo da se otarasimo. Kada mi pokušavamo da promenimo tu svoju emociju, pokušavamo da izazovemo sreću, prvi, da kažem, način uz pomoć koga ćete moći da promenite tu negativnu emociju, tu nisku vibraciju, prvi način je po meni zahvalnost koja će najviše moći da osvesti kod vas radost i sreću i zadovoljstvo u životu, jer ukoliko niste svesni da postoje stvari na kojima možete biti zahvalni, nećete ni biti na visokoj vibraciji. Prosto po meni je visoka vibracija nemoguća ako ste nezahvalni. Jer svako ko je srećan govori da je zahvalan. Svako kome se desi neki dobar trenutak, ja mislim da svako kaže hvala Bogu što se to desilo. To je meni uzrečica uvek kada se desi nešto dobro što sam želela da mi se desi. Znači, sreća je nešto što dolazi uz zahvalnost. Svako ko je srećan, mislim da je zahvalan na toj svojoj sreći koju proživljava, tako da je nemoguće biti zahvalan, a nesrećan. Nemoguće je biti zahvalan, a na niskoj vibraciji. Tako da, po meni je prvi korak u menjanju te vibracije i u povećavanju vibracije na tu visoku gde ćemo privlačiti sve dobre stvari. Početak rada na sebi po meni treba da uključi tu svakodnevnu zahvalnost i zato vam preporučujem promenite život za 28 dana, imate playlistu tih metoda za svaki dan, imate 28 dana vežbe koje će osvestiti zahvalnost i koje će vam promeniti život. Vidjet ćete na koji način možete da počnete da pratite te vežbe, vratite unazad videa pa ćete naći, imate prvi, drugi dan do 28. dana. Tako da je po meni zahvalnost nekako najbitnija za tu visoku vibraciju. Visoka vibracija, opet moram da objasnim, visoka vibracija je isto emocija sreće, zadovoljstva, ljubavi, zahvalnosti. Znači, visoka vibracija emocija, niska vibracija emocija. Emocija je ono što vibrira. Te dve stvari nikako ne mogu da se odvoje. Ja ne govorim često o vibraciji, frekvenciji na kojoj ste vibraciji, zato što sam videla da to zbunjuje ljude. Prosto, toliko ljudi je zbunjeno tim
vibracijama, da ne znaju na kojoj lestvici trebaju biti i da misle da moraju sebe da mere kroz formule fizike i hemije da bi shvatili da li su oni u stvari srećni ili nesrećni. Znači vi, ako ste srećni, to je visoka vibracija, ako ste nesrećni, to je niska vibracija. U jednom od narednih videa ću pričati o tome, o tom menjanju, prosto da li je moguće da budete srećni samo u vezi jedne stvari, da vas samo jedna stvar ispunjava, ili da budete srećni u vezi većine stvari, da vam jedna stvar bode oči, da jedna stvar ne ide kako treba i da samo ta jedna stvar sruši ceo život i celu tu poentu vašeg života. Pričat ću malo o tome zato što mi je nekako povezano sa ovom temom. Znači, morate da shvatite da emocija i vibracija nemaju, da emocija i vibracija su bukvalno ista stvar, da jedna bez druge ne funkcionišu. Bez emocije ne bi bilo vibracije. Znači, naša emocija vibrira, dominantna emocija privlači sve te stvari u naš život. Znači, sve stvari o kojima razmišljamo i sa kojima smo emotivno povezani se dovlače u naš život baš uz pomoć tog konstantnog razmišljanja i proživljavanja ili konstantne sreće ili konstantnog stresa. Znači, ja se nadam da ste shvatili. Nadam se da ćete uspeti da shvatite da je emocija ono što je bitno. Kada kažemo da je emocija prva manifestacija, to je razlog za taj izgovor i za tu, da kažem, za taj citat ili kako god hoćete za tu frazu, je upravo to kada smo srećni, privlačimo još razloga da budemo srećni. Što smo duže srećni, što smo duže na visokoj vibraciji, privlačit ćemo sve što ima veze sa tom srećom. Kada vi znate da sa te vibracije privlačite sve u svoj život, nema potrebe da se pitate kada će nešto stići, zato što znate da vama vaša manifestacija već stiže uz pomoć te emocije. Znači, to je razlog zašto govorimo da je emocija prva manifestacija i emocija je jedino što kreira. Znači, naša emocionalna povezanost sa svim stavkama u životu je ono što kreira. Naša emocionalna povezanost sa onim što smo slušali u svom životu, naša emocionalna povezanost sa onim u šta možda verujemo, naša emocionalna povezanost sa onim što nam se trenutno dešava, naša emocionalna povezanost sa nekim nepravdama koje nam se dešavaju, naša emocionalna povezanost sa vestima koje smo slušali, naša emocionalna povezanost sa apsolutno svim stvarima, predmetima, objektima, nebitno je. Znači, sa svim stvarima mi možemo i sa svim što se dešava možemo da se povežemo emotivno. Kada se povezujemo emotivno, mi vibriramo, što kažem, i uvek imamo. Nemoguće da nemate nikakvu emociju. Mislim, prosto ono nemoguće je. Emocija je ta koja kreira i naša emocionalna povezanost, ti naši osjećaji koje imamo dok proživljavamo to nešto u sebi, oni privlače slične stvari u vaš život. Znači, slične stvari zbog kojih ćete se osjećati isto u vaš život. Ako se loše osjećate u vezi nečega, privući ćete opet nešto zbog čega ćete se loše osjećati jer slično slično privlači. Ako se dobro osjećate u vezi nečega, privući ćete dobro zato što slično slično privlači. Slična emocija privlači sličnu emociju, sličan razlog za tu emociju. Ili prosto razlog da budete srećni ili razlog da budete tužni. A vi znate u vezi čega ste srećni, u vezi čega ste tužni. Tako da nadam se da vam je jasno, da sam malo bolje, da kažem, prizemnije objasnila, da shvatite da te dve stvari nikako ne mogu da se odvajaju, emocija i vibracija ne mogu da funkcionišu odvojeno. Znači, te dve stvari nikako ne mogu da se odvoje. To ako ste na visokoj vibraciji ili na niskoj vibraciji ne znači da ste vi emotivno odsečeni od nečega, ne znači da je emocija ovde, a visoka vibracija je ovde. Emocija je tu, a niska vibracija je tu. Znači, emocija funkcioniše isto sa vibracijom, samo što je vaša emocija različita u svakom trenutku kada vam se desi neka tragedija, tužni ste, to je emocija na niskoj vibraciji. Kada vam se desi nešto super, vi ste veseli, emocija na visokoj vibraciji. Znači, vama ide u prilog visoka vibracija zato što vam vibracija, ta visoka vibracija donosi sva zadovoljstva u vaš život. Znači, sve što je povezano sa srećom
doći će u vaš život ukoliko ste većinu vašeg vremena proveli u sreći i zahvalnosti. Tako da, kao što sam rekla, nadam se da mi je pomogao ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, imate ovdje sa strane subscribe, imate ovdje sa strane videa, delite video, dajte predloge za nova videa i to je to. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!